молимо. За вечни мир и спасение душа нашей Господу се помолимо. За мир свега света, за да поколебиво свети Божи Църкви и съединение сви Господу се помолимо.
východom našej budúcnosti. Premudrost, meno, svojmo, čujmo svete evanđelje.
славил и рекоше, где е цар юдейски што се роди, јер смо видели негову звезду на истоку и дошли смо да му се поклонимо. А като чу цар Ирод, узнемири се и сам Јерусалим са ним, и сабравши све просвештеники и књижевнике народне, питаше их где ће се Христос родити, а они му рекоше у Витлееву јудејскоме, јер је тако пророк написао, и ти Витлееве земљо јудина, ни по чему ниси најмањи међу градовима јудиним, јер ће из тебе изјећи вођа, који ће пасти народ мој Израил. Онда Ирод тајно дозва мудраце и сазнаде од њих, кад се појавила звезда, и пославши у Витлејем рече, идите и распитајте се тачно за детем, па кад га нађете, јавите ми, да и ја дођем да му се поклоним. А они, саслушавши цара, одоше, и гле звезда коју су видели на истоку, ишла је пред њима док не дође и стаде од озго где беше дете. А кад видеше звезду, обрадоваше се веома и великом радошћу. И ушавши у кућу, видеше дете с Маријом, матером његовом и падоше, и поклонише му се, па отворише дарове своје, и даривше га златом тамњеном и измирном. И примивше усну заповест, да се не враћају Ироду, другим путем отидоше.
Abrahamovom, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svakda sada u vek i u vekove vekova. Preosvešenog episkopa našeg Jeroteja, sveštenički sveštenomonaški svešteno-đakonski čin, sav klir crkveni, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Narod naš srpski, pravoslavni, mnogostradalni, mnogonapaćeni, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svakda sada i uvek ove vekova. Sve one koji se uče i sve one koji ih uče strahu Božije, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svakda sada i uvek ove vekova. Duše od nas preminuli, praotaca, otaca, braće, srodnika naši, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svakda sada i uvek ove vekova. I sve vas, pravoslavne hrišćane i srodnike vaše, da pomene Gospod Bogu carstvo svome, svakda sada i uvek ove vekova. Pa istinu sveti od svake carske palate. Krvi Hrista Tvoga. Amin. Blagoslovljen. To što je u čaši, ovo je častom krvi Hrista Tvoga. Amin. Blagoslovljen.
Boga, pretvorivši duhom tvojim svetim. Osobito za presvetu kreticu preblagoslovenu, slavaj su našu Bogorodicu i Pisa Djevu, Mariju. Najpre pomeni, Gospode, preosveštenog episkopa našeg Jeroteja i daruj ga svetim tvojim crkvama u miru, čitava, časna, zdrava, dugovečna i da pravilno upravlja rečju istine tvoje. I daj nam da jednim ustima i jednim srcem slavimo i pevamo prečasto i veličanstveno ime tvoje, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. I da budu milosti velikoga Boga i spasa našega Isusa Hrista sa svima vama. Molimo, Gospodi, na čovjek ljubivi Boga, primivši u svoj svet i na nebesni umni žrtvenik, kao mirisni omira duhovnoga, nispoče nam za to božansku blagodat i dar svetoga duha, pomolimo se. Svećuje one koji se njime pričešćuju. Isus Hristos pobeđuje.
u noće Duha Svetoga. Toplota vere puna Duha Svetoga. Tebi, Đakonu Jovane, daje se treći koji je jedan gospod da spas naša reska pričešćenim rekova, tvoj naš život večer. Častim presto telo, gospod Boga, spas naša reska pričešćenim rekova, tvoj naš život večer. Koja je odagnala tamu smrti i privela na svečnoj svetlosti i večnom mizu.
Tajna Božića sazdana je u beskrajnom smirenju prevečnoga, koji se rodio kao detenci i dozvolio da ga dodirnemo, a umalo po svetu znam i prirodovoj povredimo. No ne mareći za ljudske slabosti, Sin Boži očekuje našu ljubav i omogućuje nam da ga zagrlimo. Tako smo o Božiću pozvani da budemo sudeonici njegovog odrastanja u ovome svijetu, kako bismo uzrasli u meru rasta u noće Hristove. U ovoj popočovečanskoj svijeti mi usvajamo evanđelske vrline večne vrednosti koje Sin Boži sobom donosi na zemlju. Živeći po zapovestima Gospodnjim, u okrilju Svete crkve mi počinjemo da gledamo njegovim očima, dišemo njegovim plućima i mislimo njegovim umom. Da se opredelimo da budemo oblikovani tajnom ljubavi i smirenja, projavljenom događaju rođenja Hristovog, preobrazit će se i sve oko nas. Ako na merilo svih vrednosti postane božansko čedo koje povijeno leži u jaslama, začućemo onaj isti ukrepljujući glas anđela koji je u prvoj božićnoj noći utešio pastire: ne bojte se, jer vam evo javljam radost veliku koja će biti svemu narodu. Mir Božiji Hristose rodi. Radni patrijarši u Srpskoj, u Božiću 2025. Arhijepiskop Bezni, mitropolit Beogradsko-Karlovački, patrijarh Srpski sa svim arhijerejima Srpske pravoslavne crkve. Sa strahom Božim, verom i ljubavlju pristupite. Ponavljajte u sebi reči ove molitve za mnom. Verujem, Gospode, i ispovedam da si ti vaistinu Hristos, Sin Boga živoga, koji si došao u svijet da grešnike spaseš, od kojih sam prvi ja. Još verujem da je ovo samo i prečisto tijelo tvoje i ova sama i prečasna krv tvoja. Stoga ti se molim, pomiluj me i oprosti mi sagrešenja moja, potimična i nepotimična, učinjena rečju, delom, svesno i nesvesno, i udostoji me da se neosuđeno pričestim prečistim tajnama tvojim na otpuštenje grehova i na život večni. Prime danas, Sine Boži, za pričasnika tajne večere tvoje, jer neću kazati tajnu neprijateljima tvojim, niti ću ti dati celim kao Juda, već kao razbojnik ispovedam te, pomeni me, Gospode, u carstvu tvome. Neka mi pričešćivanje svetim tajnama tvojim, Gospode, ne bude na sud ili na osudu, već na iseljenje duše i tela. Amin. Češnje se sluškinja Božija Tamara, častim presnim dijelom i krvim Gospoda i Boga i spasa našega Isa Hrista, na puštenje grehova njega život veša. Češnje se sluškinja Božija Ivan, častim presnim dijelom i krvim Gospoda i Boga i spasa našega Isa Hrista, na puštenje grehova njega život veša. Češnje se sluškinja Božija Tatjana, častim presnim dijelom i krvim Gospoda i Boga i spasa našega Isa Hrista, na puštenje grehova njega život veša. Češnje se sluškinja Božija Mihaela, častnim presnim tijelom i krvlju Gospoda i Boga i spas našega Isa Hrista, učinje grehova, njenja žrtva večna. Češnje se sluškinja Božija Nikola, častnim presnim tijelom i krvlju Gospoda, otvori lepo. Tako, zakonite. Učinje grehova, njenja žrtva večna. Češnje se sluškinja Božija, kako te vidim tako? Milan. Milan, častnim presnim tijelom i krvlju Gospoda i Boga i spasa našega Isa Hrista, na puštenje grehova njegove život večni. Češnje se sluškinja Božija Tamara, častnim presnim tijelom i krvlju Gospoda i Boga i spasa našega Isa Hrista, na puštenje grehova njegove život večni. Češnje se sluškinja Božija Anica, častnim presnim tijelom i krvlju Gospoda i Božji dan, častim presnim tijelom i krvlju Gospoda i Boga i spasa našega Isa Hrista, opuštenje grehova njegov je život večni. Češnje se sluškinja Božija Marija,
častim presnim telom i krvlju. Lijepo. Da više? Lijepo, sam. Častim presnim telom i krvlju Gospoda. Evo, gledaj kapitale. Gledaj kapitale. Častim presnim telom i krvlju Gospoda i spasa što počešće učinu Boži i prijero. Otpuštenjem grehova, njegov je život večer. Češ ti? A? Češ moda, li znaš? A? Češće su Boži i Boran. Thank you.
našu pomiru i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi, pomiluj. Izmolivši sav dan, savršen, svet, miran i bezgrešan, sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Pogodaj mi da se javim da znamo.
Prvo sva deca da dobiju, pa ćemo onda ostaviti. Možda je, možda je. Deca, ali ima ko deca? Čekaj da ima. Mali još po dece. Po dece da nije dobio. Dobro, možemo onda udjelimo i ostaviti. Yeah, I never expected.